ima. Vozi, vozi. Gas. Poveći na 130. Je. Baci tu voz. Ne odeći voz. Ima peta. Ima i šesta. Opude. Ej, gdje je tu? Ne mogu ga sad spraviti. Tu. Ode ja, ode, ode. Kome tu? Ha? Kome tu? Ajde u drugi gas. Kad ćemo to? Tu moj ovaj tu. Dobro, Pavle. Kako ti jako zakoči. Da. I tebaj, je tu. Nema. Nema to. Nema. A, nema. Vode. Ode, ja sam strgala auto. Ima tu je gole. Ode, gole tu. Gde si? Tu si. Al moraš u drugu, jebi ga. Ne možeš. Nema druge. Ode, Urus. Ode, ja, bok te. Moram Tanjevu poslati. Ode ja. Bati, bati! Nisam, češ.